27. međunarodna kolonija je u toku, juče je zvanično počela, od jutros umetnici rade, već stvaraju, već ima šta da se snimi i da se vidi. Imamo dvoje umetnika iz Bugarske, 7 iz Srbije i imamo, još ćemo dobiti jednog gosta iz Kanade. Očekujemo ga svaki dan. Koncept, način rada je da oni nauče tehniku rada zidanjem, građenjem na ručnom točku sa glinom koja je već pripremljena. Majstor Milić Nikitović iz Lakuse nam je pripremio materijal. U prostoru smo galerije Reflektor u Krčagovu, prostor je izuzetan, tu imamo i magacin bivšeg radova sa bivšeg kolonija bivših. Smešteno i materijal i točkove, tako da smo ovde. Ovde nam je vrlo lepo, umetnici su zadovoljni. Trebalo bi da se ide u Zlakusu, to ću javiti na vreme kod ovog majstora, da vidimo da bar pokaže kako se to radi na onaj tradicionalan način, pečenje na otvorenoj vatri. Ukoliko sve to organizujemo, ja ću javiti na vreme vama da možete da snimate, a zatim kad se ti radovi završe, u novembru u Gradskoj galeriji Užice imat ćemo izložbu kao i ranijih godina. A u suštini isti je koncept zato što su različiti umetnici. Svaki put u principu dolaze novi umetnici. Nekoliko njih je imalo priliku jer su dvoje učenika iz umetničke škole pa su nastavili školovanje na primenjenoj umetnosti i već poznaju tu tehniku. Svi ostali prvi put vide, posebno mi se dopada što Bugari su oduševljeni jer prvi put vide kako se radi na taj način. U stvari potiče zanat od praistorije i onda im je sve to zanimljivo i interesantno. Tako da se ja nadam da će i ova 27. da protekne u najboljem redu. Obićemo sa njima još neke destinacije, najverovatnije Stapare Neolife, Stari grad Užice, pitali su za centralu Nikole Tesle, u Zlakusi Potpeći, Terzić Avlija, vidjet ćemo još gde možemo sve za 10 dana da stignemo, jer oni dosta brzo rade i imat će predmeta za izlaganje, a imat će i da mi njima što bolje predstavimo naš kraj. Prošle godine je grad Užice, kad je konkurisao kod Ministarstva kulture za prestonicu kulture za 24. godinu, kao predlog gradonačelnica, koliko ja znam, je predložila, njoj se to dopada, da je već krajnje vreme da se iznese u javnosti, da se napravi galerija i to je ministarstvo podržalo, tako da u okviru tog projekta bi trebalo u prostoru Gradskog kulturnog centra gde je stara streljana da se napravi jedan sprat za galeriju keramike, a ostatak će biti za dečiji kulturni centar, tako da je sve to u centru i meni je jako drago što je neko shvatio da treba da se to predstavi javnosti i da to bude nešto što je jedinstveno u Srbiji.